Dobri ljudi, zdravo živo. Večeras dočekujemo 7526. godinu od kada Srbi računaju vreme, pa smo u našu emisiju Zdravlje pozvali profesorku Milku Stevanović. Milju Stevanović, profesorka, zdravo živo, dobrodošli. Zdravo živo, jako sam počastovana što u ovo vreme i na ovakvom mestu možemo da se vidimo, da se čujemo i da na neki način napravimo jedan vremeplov od iskona do danas, jer u stvari to je naša genetika. I ono što smo činili ili ne činili, to je u našem zapisu, a šta ćemo dalje, to je ono što kaže, napravimo jedan presek, vidimo gde smo trenutno i kakve su nam želje za narednu godinu. Čini mi se da se dešava osvješćenje ovog naroda, a osvješćenje svako je bolno. Da, osvješćenje je svako bolno, jer svako zagrebe u svoju prošlost, u stvari ne u svoju čak blisku prošlost, nego naša psiha, naše psihofizičko stanje zavisi u stvari od našeg genetskog koda. Pa zamišljanje tog genetskog koda je bilo preko hromozoma, pa ovako i onako, u stvari to je informacija koju naše telo nosi od iskona do današnjeg dana. Znači, informacija koja su se prenosile preko naših praroditelja, znači, pa do današnjeg dana. I zato i postoji 10 Božjih zapovesti. Šta je u stvari 10 Božjih zapovesti? To su zakoni po kojima ljudski organizam može večno da traje. Prosto rečeno, večno da traje. Šta znači večno da traje? To znači da ima stalni porod i da se loza ne gasi. Znači, to je nešto što je jako važno za svakog čovjeka, jer on kroz svoju decu, kroz svoje unuke, kroz svoje praunuke, kroz svoje bližnje i daljnje će živjeti večno. Znači, njegova genetika, njegov produženje genetskog koda ide kroz njegovo potomstvo. Znači, i što je još bolje, ljudi koji imaju dobru, jaku genetiku, oni mogu dugo da žive i da prate i da uživaju u tim plodovima svog života. I to je nešto što smo mi u ovom materijalnom svetu zaboravili. Mnogi ljudi razmišljaju da im treba materijalno da budu obezbeđeni da bi rađali, a ne shvataju da deca donose novu energiju. Jer mi danas smo na pragu sljedeće godine. Da li ko od nas zna šta će se dešavati u idućoj godini? Ne zna. Može da mašta, može da proračunava, da pravi proračune. Koji je procenat tih proračuna koji će biti tačni? Biće toliko tačni koliko on bude dao sebe, koliko bude imao Božije pomoći da bi to uradio i koliko mu Gospod dozvoli. Jer mnogi od nas možda sutra neće osvanuti. To je život. I to je prelazak iz jedne dimenzije u drugu. Kad se rađamo iz tečne sredine, iz vodene sredine, prelazimo u suvu materiju, počinjemo da dišemo, počinjemo da funkcionišemo, a kad umiremo, gde idemo? U etar, u vazduh. A telo se vraća zemlji. I to je opet jedna faza. I ništa više. Ali suština 10 Božjih zapovesti ostaje. I to su zakoni prirodni koji niko nikad ne bi trebao da se ogreši o njih. I kad se ogreši, svi smo mi grešni. Moramo se, ljudi, moliti, umoliti, ne smemo stvoriti sebi ego da bi jednostavno
to što smo pogrešili osvestili da ponovo ne grešimo. I to je nešto što bi ja svakome preporučila da bi čistio svoju genetiku. Jer ne znamo mi ko je nekad od naših predaka nešto pogrešio. Ovdje su bili česti ratovi, ovdje je bilo puno ubijanja. A šta znači ubijanje? Ako čovjek nesvesan, on će stvoriti strah koji će ostaće strah u genima njegovih potomaka. Znači, i to je nešto što mi ne možemo da shvatimo. Ali možda ti potomci ništa nisu krivi, nisu verovatno, ali ti strahovi njih vode u nisku frekvenciju i vode u bolesti, vode u psihofizičke probleme i mi moramo da se suočimo s tim da bi sutra lepše živeli, da očistimo to iz sebe, da izbacimo to iz sebe. Evo sad kad kažeš da očistimo to iz sebe, da izbacimo, u ovoj emisiji predstavljamo isključivo prirodne suplemente. Iz Rusije dolaze bio dihidrokvercetin i bio čaga. Mi još nismo svesni koliko je Rusija moćna, nekako smo doživljavali on pre 20 i 30 godina drugačije tehnološki. Prosto, vrhunska tehnologija, bio dihidrokvercetin i bio čaga, proizvedeni od 100% prirodnih materijala, jedno od gljive, čage, drugo od korena ariša, praktično svega nekoliko procenata. Dakle, zapad ovo proizvodi kao kvercetin ili taksifolin i kao čagu 100% sintetički, Rusi kao 100% prirodnu. Čistači organizma čaga je kultna u Rusiji, najznačajnija, postala svetski poznata kada je Solženjicin izlečio rak i upravo bio čagom. Pa evo da poslušamo doktora Saša Vakumovića pa da nastavimo ovu našu priču. Čuli ste za onu izreku jedna jabuka na dan tera doktora van. Pa najzaslužniji za to je u stvari kvercetin koji se nalazi u jabuci, a mi danas pričamo o dihidrokvercetinu koji je mnogo potentniji i moćniji od samog kvercetina. Današnja priča će biti o kardiovaskularnim bolestima. 54% smrtnih slučajeva u zemlji Srbiji je posljedica kardiovaskularnog događaja. Znači, imamo jednu epidemiju kardiovaskularnih bolesti. Doktori na početku 20. veka uopšte nisu imali kardiovaskularnih pacijenata. Kardiovaskularni pacijenti su posljedica savremenog načina života, premalo fizičke aktivnosti i nepravilnog načina ishrane. Sve to može da se spreči sa viljuškom i kašikom. Ali uz tu viljušku i kašiku moramo da dodamo i neki suplement. Znači, mi pričamo o biodihidrokvercetinu i biočagi. Šta nam kardiovaskularne bolesti donose? Znači, to je prvenstveno viskozna krv koja je sporije protiče kroz naš organizam i manje donosi hranjivih materija. Biočaga i biodihidrokvercetin razređuju tu krv, znači čine je više viskoznom, samim tim ona može da dopremi više kiseonika i više hranjivih materija u naš organizam. Drugo, dihidrokvercetin širi krvne sudove. Jako je bitno jer na taj način snižava krvni pritisak i pospešuje da krvi dolazi do svih organa kojima je potrebno. Naročito dolazi do srca, jer srce je naš najvažniji organ, tako da srce radi bolje i efikasnije. Pored toga, biodihidrokvercetin pospešuje protok, odnosno pomaže da naša opna krvnog suda izgleda mnogo bolje, odnosno da bude propusna za materije koje treba da uđu u ćelije i za one materije koje treba da izađu napolje. Također, biodihidrokvercetin deluje antioksidantno. Zašto je to bitno? U osnovi svih bolesti, pa kardiovaskularnih, ima takozvani oksidativni stres. Da se on ne bi dešavao, potrebno je da neutrališemo slobodne radikale u organizmu. To dihidrokvercetin i biočaga rade na najbolji mogući način i najbolje zajednički, znači u sinergiji. I jedna stvar koju rade obe ove ova proizvoda, a to je da snižavaju masnoće u krvi. Znači, snižavaju one loše masnoće i povećavaju one dobre masnoće u krvi. Na taj način sinergistički deluju i dovode do zdravlja. Potrebno je preventivno uzimati suplemente. Mi vam preporučujemo svaki dan biodihidrokvercetin i biočagu. Muzika.
Dakle, treba da se čistimo, ali nije dovoljno čistiti samo materijalno. Je li ovo čisti materijalno? Da. Čaga mnogo toga, jedno i drugo, jedno čisti krv, jedno limfu i tečnost, ali mentalno pre svega. Mi smo genetski, kažu, jedan od najstarijih gena na planeti praktično. Genetski smo, dakle, moćni, najmanje ravnopravni, da kažem, da ne budem egocentričan, pa kažem superiorniji od mnogih drugih. A zvanično jedna od najbolesnijih u ovom trenutku nacija u Evropi, kancer, kardiovaskularne bolesti, šećer. Znate šta, postoje dve stvari. Mi smo toliko izobličili ishranu, sad ste rekli postoji prirodni, postoji sintetički. Znači, izobličili smo ishranu, naš organizam tu hranu ne prepoznaje, onda ona postaje u našem organizmu jednostavno postaje neprihvatljiva i postoje dva načina. Jedan organizam je izbaci, kao može i kroz prolive i bilo na koji drugi način izbacuje, a drugi organizam, pošto ne zna zašto mu služi, on ostavi negde u nekim džepovima i tu stvara ili okameni ili napravi jednostavno balast koji sve teže i teže se koristi, ali taj balast počinje i da smeta jer nema usvajanja, na primjer debelo crevo, u divertikulama se svašta nalazi i ako to ostaje dugo vremena to može i da se stvrdne i da bude svakako, ali apsorpciona površina debelog creva se smanjuje. I nekad su ljudi imali malo hrane, ali isto iz neznanja. Gospod daje dovoljno hrane. Iz neznanja, jer nisu znali šta im je jestivo, šta nije, jednostavno došlo je do zaboravljanja mnogih stvari i umirali su od gladi. Danas, ovo zapamtite dobro, i ako ne budemo promenili način razmišljanja i ne budemo uzeli iskonska znanja u svoje ruke, neće biti dobro. Danas ljudi umiru od hrane, jer jedu svašta, to svašta se ne može svariti, to svašta napravi sepsu u organizmu, postepenu, ne dešava se ništa preko noći i dolazi do haosa. A pre te sepse, ta sepsa deluje i na mozak, pa ljudi idu sluđeni, i onda imamo i spoljne faktore koji isto tako deluju, jer mi imamo jako mnogo više tih spoljnih faktora od elektromagnetnog zračenja do svih mogućih informacionih tortura. Da, znači, informacione torture, neistine, laži, gluposti koje mi ne možemo da razlučimo da li je to tako, da li nije tako, stvaraju nama, smanjuju nam frekvencu i stvaraju jednostavno zbrku u mozgu, a ta zbrka nam donosi strah. I polako, polako to nema. Znači, stvaraju se neke bolesti koje čak i nisu bolesti, nego su stanja organizma, gde je čovjek bije, da ne kažemo, kompas. I to se ne dešava samo kod nas u Srbiji, to se dešava u celom svetu. Znači, čovjek kaže, ono što jedeš, to jesi. U principu tako ispadne. Čovjek mora da dovodi sebe u harmoniju. Znači, nije hrana sve. Da, ono što jedeš i ono kako misliš. Tačno. Kad se te dve stvari, stres u kome živimo posljednjih 30 godina i to što jedemo posljednjih. Jest. Međutim, o čemu ja želim da pričam. Na području Srbije postoji negde preko 650 biljaka divljih koje su hranjive. Čak većina listopadnog drveća je hranjiva. Razumete? Da li list, da li kora, da li plodovi. Znači, i to su biljke koje nisu oštećene, koje imaju fantastičnu informaciju. Bilo je tu i radioaktivnosti, bilo i ranije i tako dalje, ali u principu to su biljke koje su prevazišle. I zašto je Gospod stavio biljke na zemlju? Da pomognu čoveku.
Jer nama su i biljke i životinje od pomoći. Treba da budu. Nisu od, ni od kakve štete. Znači, mi ih koristimo. Znači, date su nam na korišćenje. I samo mi smo pozaboravljali. Mi koristimo nekih 10, 12, nisam brojala tačno, vrsta žitarica i to je sve. I povrća nešto. Koristimo i to se gaji u plastenicima, pod kontrolom, da li ima dovoljno hranjivih materija, da li nema. Hoćemo u sred zime da imamo zelene biljke, što nam i ne treba. Naš organizam u ovoj zimski period ide u stanju mirovanja. Rekli ste jednom prilikom, profesorice, da svako godišnje doba ima svoju hranu. Tačno. Znači, proleće sa određenim bojama, leto sa bojama zima. Jeste. Sada je zima, belo. Treba da je belo. Jasno, zimi belo, jer naš organizam ide u stanje mirovanja. Kako počinje proleće, naši hormoni se bude, ubrzanije rade, onda ide zeleno. Znači, sve što je zeleno ide u proleće, da se organizam očisti, da se dovede u red. U leto se jede crveno, u jesen žuto. I to je neka osnova prirodnog toka stvari. Znači, mi smo to pogubili. Hteli, ne hteli, mi se moramo polako vraćati tome. Ne treba čoveku mnogo hrane. Znači, množina ne znači ništa. Treba mu kvalitet. Treba mu ono što njegov organizam može da primi, da prepozna i da se nahrani. Pa evo sada, kad kažete, profesorka, nije dovoljan kvantitet. Od nedavno je, možda godinu i po dana, u Evropskoj uniji i sada i u Srbiji, u ovoj prethodnoj godini, se pojavio magnezijum hlorid 100% prirodan konačno. Do sada većina proizvoda ili su bili sintetički ili neprečišćeni. Dakle, stoji, vi unesete određenu količinu, a toga apsorbujete 1 do 10%. Da. I nema nikakvog efekta, jednostavno ne možete dobiti. Ima, naravno, nekog malog efekta, ali ne ono što očekujete, ono što bi trebalo. Jasno. Ovaj magnezijum se apsorbuje od 50 minimum ako se prska u hranu i vodu do čak 90% ako ide na limfne čvorove, pod pazuh, na telo. A magnezijum kao ključni praktično mikroelement koji je neophodan za sve funkcije u organizmu. I neprestano se pričalo da nama nedostaje kalcijum. U suštini kalcijuma manje više ima, ali nedostaje magnezijum. Pa kalcijum vadimo iz kostiju, pa kalcifikujemo krvne sudove, pa ide pritisak, a dobijamo slabije kosti, pa se osteoporoza javlja kao pandemija u svetu i tako dalje. Dakle, proizvod koji to može promeniti. Evo da pogledamo priču o magnezijumu, pa da skočimo do naše improvizovane kuhinje i nastavljamo naš razgovor. Magnezijum je jedan od najvažnijih minerala neophodan za normalno funkcionisanje ljudskog organizma. Odgovoran za preko 300 funkcija u organizmu, u prvom redu za normalno funkcionisanje kardiovaskularnog sistema, mozga i nervnog sistema, za zdravlje kostiju i urogenitalnog trakta. Možemo ga slobodno nazvati mineralom koji održava naše zdravlje, daje nam smirenost, podmlađuje organizam i daje dugovečnost. Također ima veoma jako antimikrobno i antigljivično delovanje. Sprečava kalcifikaciju krvnih sudova, mišića i organa. Pravilnim unosom magnezijuma uspostavlja se normalan balans sa kalcijumom u organizmu, čime se smanjuje nagomilavanje kalcijuma u mišićima i krvnim sudovima. Magnezijum hlorid sprej je visoko prečišćena forma magnezijum hlorida. Specifičan je po tome da se može koristiti i oralno i transdermalno preko kože u obliku je spreja. Preventivna doza je 25 prskanja dnevno na hranu ili u tečnost koju pijemo. Bočica ima 800 prskanja. Ako se koristi transdermalno preko kože, obavezno se prska u predelima limfnih čvorova, pod pazuhom, donji deo stomaka, prepone i tabani, kao i po celom telu. Svoje dejstvo ispoljava velikom brzinom. Boljitak se osjeća već nakon 30 sekundi ili nekoliko minuta, u zavisnosti od tegoba koje se tretiraju. Jedan od najboljih fudbalskih klubova Nemačke, Borussia Dortmund, od nedavno koristi upravo ovaj magnezijum hlorid. Maksimalna doza je 50 prskanja dnevno. Samo osobe sa bubrežnom insuficijencijom ne mogu da ga koriste. E, moje dame, zdravo, živo. Živo, zdravo. Živo, zdravo. Šta nam spremati lepo danas?
Ma mi smo nešto danas jako lepo pripremili. Neki čemić. Neki jako, jako slatki čemić. Od čega? Od jabuke i naranđe. Da. Jel' tako? Ali ja moram pre svega da kažem da ti je mnogo lepa majica. Tako nešto nisam videla. To mi je omiljena. Davno. Jedino, pored Oliver Stone-a se osjećam stvarno kao Vladimir Vladimirović, makar na trenutak, pored ovog našeg reditelja. Ovako, sasvim jednostavno. Znači, u ovo doba kad se zimnice pripremaju, bez kuvanja, za neke mame koje su zauzete, a imaju ovako dečicu koje rastu i kojima treba stalno nečeg slatkog, a zdravog, na primjer, bez dodatka šećera, blendamo jednu naranđu, jednu jabuku i malo meda. To je sve. Ove jako ukusne jabuke i naranđe su jako zdrave. Jel da? Jabuka mu dođe kao jedan mali paketić vitamina. Pa da. Uh-huh. Evo mogu da preporučim jedan blender Vega Vita VBL7. 6-7? 6-7. To je ovaj naš blender koji ima najbolju ponudu, kvalitet, cena, najbolji odnos na tržištu. Kao cena nekog dobrog kućnog aparata. Jasno. Nije mnogo skup, ali jako dobro melje. I koščice zna da melje. Ti to znaš, pošto si asistent glavni. Da, povremeno i šef, bogami. Ponekad je i šef, možeš na moment. Da. Ovde med nikad ne pretekne. Znači, to je sve. To je to. Znači, jedna jabuka, jedna banana, jedna kašičica meda, eventualno pola štapića vanile po ukusu, može, ne mora. Da vanile nešto nema sad, posljednje vreme. Ne može da se nađe. Čudno, mislim te u štapićima. Neki štrajk je u pitanju, očigledno. Inače, ovo je jedan jako ukusan. Džemić? Da. Na šta ćemo ga mi sad namazati? Na ove domaće hlebove koje sam ja sama pravila. Uz malu pomoć. Da, sigurno su gledalci upućeni da dečica ovako mala umeju da prave ovako jednostavne hlebove. Ovo je zapravo kukuruzni domaći hleb koji mi svakodnevno konzumiramo. I sama sam ga pravila. Tako je, mama je samo tu nekad prošla i pogledala pored. Sad ćemo namazati. Znači, sve ono što ostane može da se stavi u jednu teglicu i da se odloži u frižider. Ne traje dugo. Čekaj samo još malo. Samo malo, možemo nešto skromni, pa nisam ja... Pa ona je čula da se odlaže u teglicu. Pa da ostane za kasnije. Ti bre. Drži pravo samo svoje parče. Pravo, tako. E, izvoli. Izvolite, recite mi šta mislite. I da li je to nešto što može da... Znači, bez kuvanja, bez aditiva, konzervanasta i tako dalje. Skupa ide. Pa zanimljivo mi je, neočekivano. Prosto ima taj dominantno malo naranđa, ali jabuka... Jabuka ublažava, naranđa prosto miriše, ovo ublažava. Jesi, meni je ovo savršeno zato što ja šećer ne koristim nikad. Ako ono, dodatno sem u kolačima. Apsolutno nije potreban. Ovde mi je odlično zato što se tačno osjeti. A koriste se ti prirodni šećeri i to je zapravo kad se organizam na njih navikne i odbaci veštačke, onda i nema potrebu za ovim. Onda to postane sofisticiranije malo, čulo ukusno. Sa ovom šefe malo ste, čini mi se, više soli između prstića kad ste pravili ovaj hlebić. A po to namerno zbog kontrasta. A to da moram ja da pijem više vode. Hvala vam. Hvala tebi. Poliklinika Nada Diva. Sve u službi vašeg zdravlja i lepote. Uspešno lečenje akni, fleka, kapilara, svih vrsta ožiljaka kao i promena na koži najnovijom tehnologijom. Popunjavanje bora i uvećanje usana filerima, aplikacija botoksa, lifting lica, hiruškim laserom i trajna epilacija. Dubinski pregled mladeža i drugih promena na koži kao i njihovo uklanjanje. Kompletna fizikalna terapija i rehabilitacija bolnih stanja kičme i zglobova. Ljubazno i stručno osoblje čeka upravo na vas. Poliklinika Nada Diva. 20 godina iskustva u radu sa laserima. Pizza numero uno XU. Bez aditiva. Bez konzervansa. 7 vrsta brašna, 6 integrana. Palazzo Bianco, Cara Dušana 19-21, Novi Sad.
prave cipele za prave muškarce. Raša, Pariski magazin, Novi Sad. Antioksidans. Hladno ceđe. 100% prirodno. Proizvedeno u Srbiji. Aronija d.o.o. Stari Banovci. Vi ste jedan od prvih korisnika iz Tekija, kada je pre neki godinu, ne, dve godine otprilike, kada je iz Teki stigao u ovu emisiju i rekli ste da je prvih nekoliko dana bilo bolno, da su jeste morali članovi porodice da vas dižu sa iz Tekija. Jeste, bolno je, jer mi jednostavno od sedenja, znači, jednostavno kičma strada. A kad strada kičma, strada i unutrašnji organi. Znači, ovaj mali most rastegne. Ali šta je poenta? Najjednostavniji, najprostiji način vežbe, ne treba nešto specijalno. Prvo kad sam, prvi put kad sam legla na isteki, ja sam natrela sebe 10 minuta da ležim. Ja mislim da sam sve zvezde videla. A onda kasnije je to bilo tako da sam mogla zaspati na njemu. Da, to je, ali to znači da je jako puno stvari pomerio. Da. I to je jako dobro. Jednostavne stvari, ne treba, naš život, uopšte život, treba pojednostaviti. A ovo je dovoljno jednom... Dva put bi bilo optimalno, ali jednom 10-15 minuta dnevno i to je da čovjek promeni mnogo toga. Mnogo toga. Jer mi smo u stanju da iskomplikujemo stvari. A čudnovato je da čovjek komplikuje nešto što je prosto. Pa evo, vi ste rekli, profesorice, 650 divljih biljaka. Pazite, Makval, prijatelj ove emisije koji proizvode lekovito bilje, nažalost, 90% izvozi u Nemačku kao rifuzno. Nemac distribuira po Evropi, oni upakuju pa vrate u Srbiju i onda oni koji vole strane proizvode kupe čaj sa našim lekovitim biljkama. Makval proizvodi u tri kategorije, dakle i vrhunske čajeve, svaka kesica upakovana u hermetičko pakovanje. Ko hoće dakle, da dobije vrhunski proizvod proizveden u Srbiji po ceni koja je prilagodljiva, a s druge strane mi čajevima su da koristimo jer nam je Bog dao, još uvijek vrlo malo samo kad smo bolesni ili kad je hladno, za razliku od Rusa koji piju svakoga dana. Ali tu ima još nešto. Mi to koristimo kao čaj. I to nam je, i s jednoj strane ljudi i ne shvataju njegovu vrijednost. A sve te divlje biljke se mogu koristiti kao hrana. Shvatate? Kao hrana. Napoleon kad je bio u ratu, već su mu ostavili su bez hrane. Oni su pravili hranu od žira hrastovog. I nije samo što su pravili hranu, hleb od hrastovog žira, nego ih je taj hleb očistio. Su već bili iznemogli, nikakvi. Da. Očistio i dobili su bitku. Razumete? Mi uopšte jako malo, mene čudi, u biologiji se samo uči, ali izgleda mi ništa ne primenjujemo ono što bi trebalo, ili se ne čuje naš glas. Pa evo, vi u biosu se bavite ishranom. Upravo se bavimo time da pokušamo da pojasnimo ljudima koliko su bitne divlje biljke koje su hrana. I danas ih svrstavaju, kao i ovu čagu i mnoge stvari, svrstavaju u dodatke. Čemu dodatke? Čemu mi to dodajemo? Ja sam protiv toga i to je definitivno. Čemu mi to dodajemo? Što bi nešto dodavali nečemu što ne valja? Da. Razumete, kad je dovoljno možda pola kašičica ili kašičica te biljke koja je već u prahu i koja se usvaja možda sa 98% ili 90%, da ja mogu da funkcionišem. Uz dovoljnu količinu vode, uz dovoljnu količinu sokova, da mogu da funkcionišem. S čemu ja dodajem nešto? Nekad su začini, kad su uvoženi iz Indije, plaćeni suvim zlatom. Da.
bili su vredniji od zlata. Znate zašto? Zato što su ti začini bili fantastični čistači. Jasne, jer mi, mi imamo biljke koje čiste prostor. Mi uopšte o biocenozama jako malo znamo, ljudi. Ja ne znam šta se ovo dešava. I ne čuje, možda i se i zna, ali mi svi negde po kuloarima o tom pričamo. Međutim, jako malo imamo emisija koje u stvari vraćaju ljude, ili verovatno pošto je narod u nekom svom haosu, niko ne sluša, pa onda niko i ne traži takve emisije. Da, da. Gde u stvari postoje biljke koje su, koje na neki način uništavaju korove, razumete? Postoje biljke koje, gde postoje bio, zato se zove biocenoze, znači koja biljka može pored koje, koja je kompatibilna s kojom, koja, ako posejete neku biljku na nekom mestu, nema, oko nje nema drugih biljaka, znači, razumete? Znači. Drugo, postoje po godinama. To niko nije, nije niko i proučava se to, ali nemamo mnogo, ne primenjujemo masovno i ne znamo. Ako neko seme sete, kaže, znaš, nije ono klijavo. Tačno, ove godine. Uzmi to isto seme, pa posle iduće godine možda i nikne. Ja sam, pošto živim u prirodi i jako puno poštujem prirodu i posmatram. Pre nekoliko godina pokušala sam da posejem korijander, ma neće da nikne, nema šanse. Sejem selen, neće ni on. A prošle i preprošle godine su nikli koludi. Isto seme koje je čak dvogodišnje i trogodišnje, niklo je koludo. Zašto? Zato što je te godine trebalo da se čistimo s tim. Jer u korijander fantastično čisti soli teških metala. Znači, mojoj porodici, meni je to trebalo tad. A prethodne, zato se ne treba jediti i sikirati ako nešto nije uspelo ove godine. Ma možda mi i ne treba. I mnogi poslovi koje mi radimo pa ne uspeju. Ja hoću da u ovoj godini da ljudi malo sledećoj shvate da u stvari to što se jedimo samo donosimo zlo sebi. Zapitaj se, treba da se svi zapitamo da li mi to treba. Ako treba, ono će doći, ako ne treba, neće. Ima fantastična kratka pričica da sedi čovjek u autobusu ujutru ili u tramvaju i razmišlja, oh, još jedan grozan dan, još jedan odlazak na posao gde me nerviraju svi, gde se ne slažem s njima, posao koji ne volim, koji je katastrofa, žena me nervira, deca su neposlušna, ovde je haos svuda oko mene, a na desnom ramenu sedi anđeo, zapisuje i čudi se i kaže, ne mogu da verujem, iz dana u dan iste želje, ali ako je tako, moje je da mu ispunjavam. Dakle, način na koji razmišljamo, to delo je malo, ako čovjek se ne udobi, delo je malo bajkovito, ali način na koji razmišljamo formira našu stvarnost. Kada 7 miliona Srba pomisli da mnogo toga ne funkcioniše, onda i ne može da funkcioniše. Jer otac tada i blaženo počivši iz ovog naroda ponikao je rekao, kakve su ti misli, takav ti je život, to je njegova osnovna misa od njegovog života. Kakve su ti misli, takav ti je život. Pa znači, mi smo mislima stvorili ovo. I ko bi mogao nama da pomogni da nas izvuče, jedan čovjek ili 10 ljudi? Ajde da mi njima pomogamo. Ali postoji, nešto. Mi smo radoznalo narod. Mi smo jako otvoren narod. Radoznao, divan narod. Ja ću vam reći. Ali radoznalo dete svašta proba. Pa stavi nekad prst i u mišolovku. A to mi često radimo. Zašto? Zato što smo radoznali. I onda nama može svako prodati svašta. Hranu kako god, i plastičnu, i sad će doći hrana iz matičnih ćelija. Probat ćemo mi. A to je hrana koja je nastala nizišta. Razumete? Možda ćemo se i sami duplicirati. Ko zna šta će to sve da donese. Koja je istovetna mesu, hrana, znači nastala iz matične ćelije krave, neće se morati gajiti krava, može se nastaviti gomile mesa će biti. Bože gospode. Da, to su nove tendencije. Pre neko jutro je bilo na televiziji. Ali i mi ćemo biti radoznali pa ćemo to probati. I onda postoji razgovor stručnjaka
Njih ne interesuje šta će biti za 20 ili 30 godina, iako postoje tendencije, znači, po svim pravilima, šta će se desiti u ljudskom rodu i šta će se desiti u njihovom mozgu. Ali oni će to izbaciti na tržište i mi kao radoznali, mi ćemo to probati, pa posle ćemo gledati da li ćemo se deformacijati, da li ćemo postati zombi, da li će... to nije važno, ali ja ću to probati. Razumete, to je ta radoznalost koja će, radoznalost je ubila mačku. Da. Upravo, ja mislim da mi koji smo tradicionalan narod, koja je ovo godina? 7526. Šesta. Znači, toliko od godina sutra. Od sutra. Ulazimo u tačno, ovaj... Na Svetog Vasilja. Jeste. Velikog. Šta u stvari, šta mi, mi gazimo, koliko smo radoznali, mi pogazimo ono što je već postojeće, ono što je održalo naše pradedove, čukundedove, dedove i tako dalje. Ja proučavam naše običaje i naša znanja stara koji su ljudi imali, koji nisu ni učili, nisu imali internet, nisu imali ništa. Verujte mi, sve je apsolutno tačno šta je njih održalo. Sad imamo škole pletenja kao psihološka joga. Naše babe nisu znale za psihološku jogu, ali su fantastično i plele i heklale i vezle i nalazile smirenje. Tačno, i prele. Zašto? Zato što je jačana periferna cirkulacija. Razumete? Na taj način su jačale perifernu cirkulaciju, a drugo kreirale, jer su stvarale korak po korak nešto. Mi smo zaboravili da stvaramo, a postali smo radoznali i gde ikakve gluposti nam padnu na pamet, i dokle mi dođemo onda? Dođemo do toga da blokiramo energiju sopstvenu svoje porodice. Kaže, pa znate šta, sva deca izlaze u 12, i moje će. Pa ako ti tvom ne daš, onda neće sva, bit će jedno manje. Biće jedno po manje jedno, po jedno, jedno i onda će se vraćati u neku normu života. Da. Drugim rečima, mi smo postali konzumerska nacija, ne mi. Ceo zapadni svet, a to prelazi na ostatak planete. Dakle, ljudi su nekada kreirali svojim rukama mnoge stvari koje su koristili. Danas... Moderan čovjek na zapadu gotovo ništa svojim rukama ne kreira, ako baš nije moler ili nije neki tesar ili ne radi za nekom mašinom, nego praktično samo kucka na dirkama, sve ostalo kupuje. I ta kreacija koja je jako bitna s jedne strane ne postoji, a s druge strane rad rukama koji je bitan za psihu. Za um. I to i mi, zašto smo postali radoznali, zašto ne umemo da prosuđujemo? Zato što smo ušli u nivo potrošačkog društva. Upravo to. Samo potrošačko. A s druge strane, informaciono nam svaki put sve moguće reklame, svega i svačega, znači donose nešto što i ti ljudi žive od toga normalno. Jasno. Donose, jedno je reklamirati nešto što znaš da je vredno, a drugo je reklamirati nešto što jednostavno dobra reklama prodaje i ništa. Upravo to, vrlo mnogo u samom vrhu po reklamiranju su proizvodi koji provereno po svim istraživanjima su među najnezdravijima i praktično nisu za ljudsku upotrebu, ali se proizvode u ogromnim količinama i konzumiraju se jer su ukusni. Koliko su nezdravi, koliko štete organizmu, uopšte ne vredi ni pričati o tome. S druge strane, se često i reklamiraju kao proizvodi za porodicu, koju kupljuju porodicu. Dakle, apsurdna prilično situacija. Evo, prošle godine je dodeljena nagrada dvojici naučnika za Nobelova nagrada za medicinu, jer oni govore da imunitet je taj koji može da pobedi rak i radi se na veštačkom podizanju imuniteta. U Srbiji postoji čovek koji proizvodi suplemente, i tu ćete vi reći zašto suplemente, koji podižu imunitet praktično i na prirodan način potpuno, i organizam se izbori sa najtežom bolešću, čak i sa rakom u posljednjoj fazi. Pri tome nema nikakvih nus pojava, jer kada imunitet se podigne na veštački način, on savlada rak, ali upravo to stoji u obrazloženju te Nobelove nagrade, sa mnogobrojnim nuspojama, tako da čovek
pobedi rak ali umre od autoimune bolesti u roku od nekoliko godina narednih i to u velikom procentu. Evo da pogledamo i poslušamo Radoslava Matića koji pravi najjače, merljivo, najjače suplemente za dizanje imuniteta u Evropi, a ono što se sprema za ovu godinu, vrlo je moguće da će biti zvanično nešto što niko na svetu ne radi. U ovom trenutku nešto slično radi Japan, Koreja, Kina, nešto malo Rusi, ali ono što se sprema za ovu godinu možda bude zaista potpuno jedinstveno u svetu. Poslušamo Radoslava pa da nastavimo našu priču. Evo, godinu dana se družimo i za tih godinu dana neverovatna stvar se desila. The Best je tada došao sa 6 ekstrakata, sada već ima 8 u sebi i ide se dalje. Tako je, The Best je tada, u tom pre godinu dana, bio 10% polisaharid, danas je 30%, čagljiva agarikus blazi 40%. Znate, to je u sferi neverovatno i danas je Best najjači preparat u Evropi. Nema pandama, njemu nemate, garantujem svojom glavom. Njemu imate od gram i po do gram 75, sve zavisi od varijeteta i svega, i od gustine meda. Gram i po do gram 75 u jednoj kašičici. Tako je. To je preventiva. Tako je. Jedna kašičica kao najbolja preventiva za sada, što je to ja tako znam. Tako je. Akurativa, znači u lečenju, je 2 i više i ne treba. To je više od 3,5 grama. Jedino, u Japanu za najteže bolesti, znači za kancer se koristi, preporuka je 3 grama. 3 grama, 3 grama, tako kod je. Kod tebe su sa 2 kašičice više od 3. Tako je. Kod metastaza, znači najčetvrtog stepene metastaza, tu koristimo 3 kašikice. To je više od 5. To je više od 5,25. 5,25. Tako je, znači skoro duplo jače nego u Japanu. Jeste. I zato mi kažem, nema tu, sva laboratorija ovog sveta može da ispita, da vidi jačinu. Ne kažem da je najlepši, ali najjači, to stojim za toga. Znači, svi su preparati registrovani preko Ministarstva zdravlja, recimo The Best, njega možete naći na sajtu Ministarstva zdravlja, evo je ovde na strani 1269 pod brojem 12688, tako i Fenix, tako i Energy, tako i Top Diabet, znači sve je registrovano preko Ministarstva zdravlja, tim uspeli smo sve da uradimo i Best vam je stvarno nešto najjače, ubedljivo najjače. Jednostavno, za najteže bolesti Best daje najbolje rezultate. Da, i u ovom izveštaju farmaceutskog fakulteta stoje, postoje mnogi radovi, rezultati rada ukazuju da polisaharidi prisutni u pečurkama, pa ih nabraje jedna pečurka, pa druga, pa treća i tako dalje. Sve koje su ovde u Bestu mogu imati antiinflamatorno, antioksidantno, antikancerogeno, imunomodulatorno i hipoglikemijsko delovanje. Pomenuo si Top Diabet koji se koristi za... Preparat koji je jedan od najstarijih, međutim i dan danas jako dobro funkcioniše. I kad pričamo o diabetu, ja mislim da će sledeća emisija biti Jelena Hofman koja vodi decu sa diabetom. Mm-hmm. Jako puno, jako dobri rezultati. Jedini uslov da se ne koristi alkohol s tim preparatom. Fenix je jedan fenomenalan preparat. I ljudi se pitate, a zašto onda Best? Fenix je preparat koji može kod ljudi koji imaju autoimuno oboljenja, znači jedina gljiva, agaricus blazi, može da se koristi kod autoimunih oboljenja. Zato jeste on napravljen posebno za sebe. Evo, lupus, jedan si mi pomenuo rezultat, dajde lupus, ali mi za... Arteriosklerozu, Fenix, on je taj koji može da ide. Best, on ode u drugom smeru, znate. On jako pojačava šitaka, tu je šitaka, koja izuzetno pojačava i onda dolazi... Imunitet. Tako je, eksplodira i onda uništava još brže i bolje naš imunitet. Mm-hmm. I upravo Fenix ne radi to. Fenix je za autoimune. On je modulator. On jednostavno oseti kad treba dići imunitet, kad ne treba dići. Jednostavno, u našem organizmu postoji taj mehanizam imunomodulacije gde vidi se da li treba spustiti imunitet ili podići imunitet. Agaricus blazi, preparat Fenix, najbolje to radi. Kod leukemije nisu... Leukemiju je Best. Best. Tako je. I tu je agaricus blazi
On vam je za kancer jetre. Zašto jetra? Jetra je deponija, znači rezervoar naše krvi koja treba da se prečisti i upravo on to radi perfektno. Ista ta gljiva je u bestu. Došli smo do kvalitetnih sirovina. Sada mi na lageru imamo 250 kg ekstrata gljiva. To je ogromna količina, to je za 6 meseci. Tako da možemo mirno da spavamo. I pri tome si uspeo od poslednjeg našeg viđenja da cenu besta od 2600 dinara ubaciš i PDV. Tako je. Potpuno neverovatno. Tako je. Zato što je poslovni partner iz Rusije Artur uspeo da mi nabavi kvalitetnu, jeftinije ekstrate gljiva i odmah smo to uradili. Radoslave, hvala ti u ime svih kojima pomažeš. Hvala i vam. Evo ono što sam rekao, vi ćete reći zašto je to suplement i dodatak kad je to u stvari hrana koja nama daje? Čemu dodajemo? Ja sam malo po tome specifična jer čemu mi dodajemo? I ja sam pobornik individualne ishrane. A to sad vi radite u BIOS. Da, a sad dakle, svaki čovek se individualno, pregleda svi smo i individualno ne, se ishrana prilagodi. Radi se analiza i analiziramo i individualno svako je različit i svako ima različite potrebe u hranjivim materijama. To je pod jedan. Zašto ima sve različite potrebe? Zato što čak i rođenjem, nego iz utrobe majke, pa čak i od spermatozoida jajne ćelije, nikad najjači spermatozoid ne oplodi jajnu ćeliju, nego oplodi neki od miliona spermatozoida. I u zavisnosti kako se dete rodi, ono ima dovoljno u sebi hranjivih materija ili nema. Moj otac spokojni je govorio, kaže, dete kad je beba, nema ono šta, možda ga zaboli stomačić, ali u principu, ako je sito i suvo, ono ne treba da plače. Sad 90% dece preplače i dan i noć. To znači da nemaju dovoljno hranjivih materija u svom organizmu i ono je podsvesno stalno gladno. I onda vremenom će prerasti u nervoznu ličnost. Jer ako neko stalno plače, a mi ne znamo šta mu je, mi mu udovoljavamo, onda ga i razmazimo. Kaže, pa znate, mi smo ga razmazili. Pa s razlogom smo ga razmazili. Zato što smo morali na neki način nešto da mu činimo da ne bi plakalo. I onda prelazi u nervoznu ličnost, a kasnije možda pređe i u diktatora zato što će stalno tražiti, zato što mu je ugađeno. A glavni uzrok, nije on se rodio da bude diktator, nego je se rodilo dete koje nema dovoljno hranjivih materija u svom organizmu. I ako to traje otad, pa na tom minimumu čovjek živi, vremenom se razvijaju različite psihofizički problemi koji kasnije mogu da pređu u različite bolesti. Danas ih tako definišemo. Ja se ne bavim bolestima i uopšte me ne interesuju bolesti, nego interesuje kako organizmu vratiti da u balans, znači kako ga dovesti u harmoniju, da imunitet ne bude ni preslab ni prejak, nego da bude toliko dovoljan da može da se organizam sam isceli. I tad se menja psihofizičko stanje organizma, a to je šta je osnova psihofizičkog stanja organizma, kako se ono menja. Menja se tako što i oni najžešći nervici postaju normalni, a oni najlenši postaju isto tako normalni, razumete? Znači, jer mi idemo iz jedne krajnosti, naše psihofizičko stanje ide iz jedne krajnosti u drugu. Od onih koji su lenji, koji mrze, što kaže ono, mrzi ih sve, a do onih koji do podne mrze sebe, od poznednje ceo sveta, a ovi lenji njih mrzi sve. E sad treba da stvorimo i kod jednih i drugih balans da čovjek bude normalan, da normalno funkcioniše, da sa radošću živi, da nema nikakvih problema, da može normalno da stvara... U stvari da bude onakav kako ga je Gospod stvorio Kako ga je Gospod stvorio i zamislio. To je moguće, ali nije kod svih moguće. Zašto? Prvo,
što ni svi ne prihvataju takav način razmišljanja, da je moguće dodati hranjive materije, vratiti sebe u normu i funkcionisati. Drugo, nije moguće ako im Gospod ne dozvoli. Neki treba da budu i takvi. Zamislite kad bi svi bili u harmoniji. Znate zašto postoji pakao kao pandem ovaj raju? Zato što mi ne bi znali koliko je nešto dobro dok ne vidimo ono što je loše. Tako da mislim da i ti koji su loši su od Gospoda poslati da bi mi mogli, oni koji hoće da se poprave, da znaju u kom pravcu idu. Tačno. Znači da ne da idu kroz zid, nego da idu autoputem kako treba. Onaj ko hoće kroz zid, on završi tamo gde je. Da. Znači, to je ta mudrost življenja. Čovjek jednostavno menja, ne može, i drugo, ne može jedan čovjek da promeni sam u okviru svoje porodice, svoje psihofizičko stanje. Cele porodice se menjaju. Znači, kvalitet života čovjek mora u ovim uslovima, ovo je jako težak period, uopšte, to će civilizacijski se pokazati da je bio jako težak period pun izazova. Ali bi tako, posle teških dolaze dobar vremena, jasno, to bi trebalo da je najava. Jasno, nekih dobrih vremena. Tači, i upravo ovaj dan, evo, da time i završavamo emisiju, dan pred sutrašnju novu godinu, kod onih koji računaju po julijanskom kalendaru i slave 7526. godinu, najavljuje da je opet ključ u nama i da je sve u našim rukama i našim glavama. Sve je u našim, znači, ali mi smo božanska čestica. Okrenemo. I onda, ako to shvatimo, ako to prihvatimo ne kao stvaranje sobstvenog ega, nego prihvatimo kao deo radosti življenja, onda će sljedeća godina nam biti u tom znaku. Onda ćemo se truditi i težiti ka tome. Onda ćemo uspjeti da očistimo naše zastoje u genetskom kodu. Pa ćemo se radovati, jer Bog je život stvorio da bi se radovao čovjek. I sve je u radovanju, svi ovi praznici koji prošli i ovi sadašnji je u stvari da se univerzum raduje jer da se stvori nešto novo. Znači. Kao kad se dete rađa, ono se rađa i stvara novu energiju. Tako da se nadam da sutrašnji dan i svi naredni dani će stvarati svakim danom sve veću i bolju energiju, sve veću radost življenja i svima da bude na radost. Miljo, hvala vam puno na gostovanju u ovoj emisiji. Dobri ljudi, to je bilo sve za ovo naše današnje druženje. Sretna vam nova godina i svako dobro. Kakve su na misli, takav nam je život. Do novog susreta, s Bogom i uzdravim.